Nikola Nedeljkoviću, da je njima ja ovakve divljake nisam vidio, ovo je neverovatno. Sram vas bilo šta radite, sram vas bilo šta radite. Sram vas bilo šta radite. I to ste planirali sve vreme. I sada ponosni na sebe. Je to bilo najbolje što ste mogli da uradite? Je to bilo najbolje što ste mogli da uradite? Vi iz Narodne stranke, vi iz Dveri, vi iz DSS-a, vi zavetnici, je li ovo najbolje što ste mogli da uradite danas? Jeste zbog ovoga došli danas? Jeste zbog ovoga došli? Je li vam to sva briga za Kosovo i Metohiju? Jel tako volite narod? Je li vam to briga za Srbiju? Jel vas nije sramota sve zajedno? I vas iz Demokratske stranke, i vas iz Narodne stranke, i vas iz Dveri, i tebe zavetniče, i tebe iz DSS-a. Jel ovako čuvate nešto?